Give it to me. Give it to me, man. What the fuck is up? Ja ne stajem, ludujem, ko da se sutra udajem, radit će sve što mu... Oh shit, guys. Stop this shit right now. Okay, what the fuck is this? Okay. Lagujem, fuck, nisam trebao sam da update-am igru, fuck. Čekaj, ovo je bilo unexpected, gdje ste bičke, bičke, vi niste, čičke, vi ste bičke. Fuck, nisam trebao sam da update-am igru, fuck. Gdje ste drugi nezavri man? Ovako, šta ćemo, brate? Hoću da vam kažem jednu stvar. Če budu problemi? Če bude mećavnik? Če kažem ti majke mi moje, oj, kažem ti bebo, ovo je trebalo se desiti, ovo sam trebao kadar da pustim. Seci, nije dobro, bura sjebo sam. Šta je ovo majko, i joj, šta je meni upaljeno sve. Okej ljudi, ovo je unexpected, lajkujte live stream samo. Sad ću da pustim neko moje džiranje, ono moje, sad ćemo da pustimo. Okej. Dobra, ajde, dosta gas više. Max gas, ajmo neku glupovu pesmu, ono moje, samo da ne bi dobio kopere i da bi nešto džirao. Dobar dan, dobro večer, dobar dan. Ja sam Rajke, kako ste vi? Lajkujte live stream. Ti lutaš, bebo, desi ti u videos, desi drugi. Ovo je bilo unexpected, ljudi, ja sam broke, razumeš, bebo, ja sam broke. Lajkujte live stream, ček da podelim live, sino, ono, nisam ni rekao da ću da live-ujem, ono, rekao sam nema večera s live-a, moram da ispraznim sve i sebe, braću. Au, ali mi baguje kompjuter, sine, šta se desilo? Šta, koji, au, skidao sam malo prepornić, au, nesam sve, au, koliko je free space? 23 giga, pa ja ću da se 23 puta obesim. Tadana, jao, i drugi nezeri, drugi nezeri, drugi nezeri, nezeri, drugi, nezeri, drugi, nezeri, drugi, gdje ste, braćo? Pozdrav, šta gliga, gliga pička, Rajk je kralj, pozdrav, brate moj, vidi glave, on, štima, Rokik smo si lud, drugi, drugi ti lutaš, gdje si Petko, pozdrav, koji plavis, gdje si, Ivan Broke, propali sine, ja sam bio ljudi malo na putu, imao sam kitu krutu. I moj kompjuter je broke definitivno. Brate, koliko lago je. Ne znam ništa, ne čujete, nadam se, šalim se. Update-am igru, braću, update-am igru, by the way. Ništa, dobrodošli na Isteri, sad ćemo da se ljudi skupe, znači braću, Rajke se vratio da ludo, sad ću dođu. Da, ono, ću da streamujem, treba da streamujem, razumeš, bebo. Tako da im šta pišu moje braća. Šta ima ljudi, desi lor, bebo. Kako se zove pesma, nemam pojma ljudi. Jeste, lajkite live stream. Jesi li kakvi rugato slamio ruku? Ma fa, hej, čuju vam slamio. Čuju, jeste igla pilike, malo se igro i opa, u krivinu ga ubacio, ja kažem ljudi, znam ja šta je tu, imao sam ja tih. Dezi drugi, čekam te. Po cijele dane, pa gdje si drugi bre bebo? Ja ne stajem, ludujem. Vi znate da je on samo malo imao vrm malo. Ja sam tako, slušite ljudi, moja situacija. Sin ovako, 100% mu porek u sobu, znači dođete ovako. Uih, i samo išao da, iscimaš ga brate, i pod ruku i pod nogu i ode sve. Dizzy bubili, Dizzy, di ste bibe moje? Di ste, ljudi slušaju, ako di ste dički, moram nešto kažem, ozbiljno sad slušajte me jako, sad me slušajte jako. Lajkajte livestream, slušaj, lajkajte livestream. 40% je update, ja nisam vidio ništa update, ja nisam ušao u Fortnite od onog dana kad sam izdobio onog... Ivan Opu glupog. Znači, Ivan Opa glupan, tako da ono... Sine, izgrmeo sam mu po faci. Sine, po faci sam mu izgrmeo. I ono, tako da ono... O, Epic Games je retardina. Šta su radili? Šta su bacili?
E, da podelim, brat, lajse, e, da, zaboravim se podelim lajse, čekajte, braću, znači, update-a mi se 50%, slušajte, treba da update-am, koji ti je, brat, nema više gledanja. Ljudi, ljudi. E, vi znate šta znači? Znate šta je back, šta možete da radite, ajde, ako je neko playback, zna šta može da radi. Grmi, mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Grmi, mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi. Lord s donacijom kaže, mala grmi, ono, lajz kajzad, lajzi, nezeri, nezeri, hvala na donaciji, brate, ne, hvala ti puno bebo na donaciji, ljubite brat tvoj, znaš da te voli, ljudi, postao sam peder. Rajke posle 3 godine kupio farmerke, postao sam peder, pogledajte. Jeber ti kurac. Posam peder, pogledajte. Posam peder i po buraz, pogledaj ovo, posam pedarčina. Jel moguće sam ja postao peder, da sam se ja ispropederisao, ali to, to moguće ljudi, to moguće. Evo ovaj čovjek ovdje, ova bratina se znači ispropederio se laje. Vi možete da brat Rajke postao peder. Hvala Nano na, Nonomi, Nani, Jaja, Nano, hvala puno sebol, tako. Ubacili su ture, to ono govno, čuo sam zvuk sine i teo sam da izbrišem igru. Tako da eto, braćo, slušaj ovako. Lajkajte livestream. De skidaj to, da skidam ovo. De skidaj to, pikex hita 20, šta hita 20, šta pre 20, kome treba 20 kevi da jebim. Krcanje znam, krcanje is back, sad možete da ubite na najgori način čoveka. Tako da ono, ljudi, meni je update na 60%, ako mi ne verujete, uverit ćete se sami kad ću vam... Ma nema šta da vas ja jebem ovdje tu nešto da me zajebavate, gledaj bre ovdje. Gledaj bre ovdje bebo. Ovdje se gledate updating. Nema glider, redeploy, auuu, to sam čuo, jučer sam rekao pomoć, morio sam se. Ali imate krcanje, znači možete sad drrkice. Drrr. Skibiri papa, fiki, hvala na subscribe-u, bura. Sabajte se vi, braću, ako niste, ja ću morati izgleda ovo stvarno da skinem. Kad se izbek. Au, buras, koliko je njemu sad drago. On je 100% izvrišto kad je vidio da može da se keca nazad. 100% ono, braću moj, ono njegovo iskuka. Nije keca nego krckanje, au, buras, koja je to fora. Beži, braje, mrš kući. Inače, ako niste vidjeli, they are coming. They are coming, boys. A fokus. Jel vidite vi ovo, ljudi? Dobro pa vam da vratite, ma da, Luci. Luci Lord, jel vidite ovi, braćo? Ej, vidite ovo. Ja sam vidio što si... Desi ba to, desi. Ej, ljudi, ja ću podelim livestream na Instagramu. Znači, bebo, kaj dolazi, kaj je odmah sad, kaj je Rajke... Kaj je Rajke Plebex, kaj je Rajke Doktor. Hvala Stefane i hvala Nikola na subscribe-u. Čekaj da brat podeli ovaj livestream, znate to ono moje. Ono gato slime pičko je, fakt dis mi slušate ovako, lajkujte livestream. Sad će brat da ga podeli. A ne to da mi radiš. I čim mi se update igra peglamo, nisam dugo peglo ljudi, tako da se spremite. Tako da ono braće, šelom live, copy link. Sećate se, morate kopirati link. E mora kopirati link, morate, 10.900 ljudi već ga, pozdrav svoj moji braći ljudi. Pickaxe skida sad 20 damage-a bebo. Čekajte. Jel 20 damage-a više ili 20 damage-a manje, brzo? Jeli bebo, jeli bebe moje. Jeli bebe moje. Je li da vas pita braći vaš, bravo braći, ja sam braći, nisam vaći, nego braći. Više, skida 20 više, bebo, 20 više. Pa meni se to sviđa, jel se sviđa vama braći? Jel se sviđa to vama? E će to da bude neki gangbang, not really, Vuk, hvala na sabu ljudi, subscribeujte se onom brzo ako niste. Update je na, opa, neću da vas lažem. Hoćete quick setup tour? Sklonio ove kartice, ove pare ovdje sine, da se ne vidi ništa, da sam bogaton. Beli zubi. Plomba. Čekaj, gdje je? Plomba je ovdje što vidite. Znači tu gore.
Čekaj. What the fuck? Ajmo jedan setup tour, čekajte, vidite update. Čekajte, braću, samo da podelim live stream, ono, jeste normalni, ajmo jedan quick setup tour dok ne izađe video pravi, ono, kad izgrmi soba, ovo je sve. E, jebeš ga, stavio sam ga ovako, braću, gledajte, za početak. Evo ovako da ga turim, ne drž kod metla. Ovdje imamo ovu bebu, ovaj beast. Da ga vidite? Dobro, kude tu ovdje, znači, ovo je minus setup. Može mnogo bolje, ali ovo je najjače nešto ikada. Ovdje vidite samog sebe sad, čekaj, čekaj bebo, pusti ga. Bacio na po bebo. Moj remek delo. Naše remek delo. Da ne duži mnogo, ovo govno ide ovdje. Turim te na držku, mame ti ga poturim pod noge. Evo ovako, izgleda ovako, ljudi, vidite ovako. Znači, razumeš, begi, tu neka droga. Ove fioke otvarati nećemo. Neću da me ubiju ljudi tu negdje na live streamu sve, razumeš, bebo. Ovo je moj setup, znači, ljudi, ovdje ja peglam, ovo je main monitor. Bebo 90%, ovdje ste vi. Ovdje ste vi, znači, ovdje ste vi, ovdje sam ja, bro. Bravo, konjski zubi, bravo nisu. Čekaj bebo, čekaj da pustim ja nešto, ako prdnem sad leteć, ne, to ne valja. Ništa niste čuli. Uglavnom. Sve donacije su ovo, vidite. Od ovoga ja živim, od ovoga ja kupujem sebi kurva i sve, samo bacimo. I već su pale dole, razumeš? Viš, ovo je moj biceps. Bebo. Eto, pokazujem sad pločice, znači koinske pločice, bravo, pločica nema. Šalim se, uglavnom, ovo je moje majne setup, brude, znači bit će mnogo bolje, ovdje će ljudi da bude 100, znači samo daska. Imaće onaj držač i ovdje će da budu 3 monitora, znači spojena, znači baš će budu spojena, onako 3, jedan će da bude tamo, jedan će ovdje i promjerit će prostor. Mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. We have a donation. Okej, Antonio, izvinjam se što čitam ovako iz kurca, ali nema veze, brate. Antonio, hvala ti puno na donaciji, kaže poz. Poz, bruda moj, kako si, ljubite, brat. Znači, hvala ti puno na donaciji. Miko, hvala na sabu, slobodno se subscribe-ite, ne boli, ništa ne ujeda. Ja bih mogao da upalim moj Fortnite, ono moje skuka. Evo ga, update is complete to play. Inače, odgledao sam cijel Game of Thrones, najjača serija koju sam ikada gledao, ubedljivo. Tako da, eto, uglavnom, majne brude, gdje ti zite? Hoćete giljetur? Ne znam da li bi mogu da vam pokaže giljetur. Sine, šalim se, ovo je moja giljetur, moja giljetur. Tamo nećemo ništa više da pokazujemo, ovo je ovdje. Evo ga, brat, pederu, propederisao sam se, kupio sam farmerke. Znači, brat, ti nije kupio 3 godine farmerke. Ovako ja grem, vidiš. Gle koji fokus. A fokus nam ti ga mami, ajde, gledaj koji fokus bebo. Tako da to braću, da ne jedem govno više. Grmim. Prvi mi stvarno pucam. Klub je pun, klub je stvarno krcat. Svi me gledaju i svaka riba tela bi da me prca. Da je nabijem i da je izubijem. Okej, ušao sam u igru posle 3 dana. Are you ready, bebo? Mountain Turente. Evo ovako. Aj, pokaži igru da ti ne jebam mamu u pičku. Evo je. Dobrodošli, Beef Boss i uvijek... Ovo mi ne treba stvarno u životu. Glider test. A je, šta je bre food fight? Pop kup, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Ma bre, poduvaš mi, levi John. Majne bruda. Majne bruda. Jesse mali, imam žensku ovo, ja mislim, imam žensku, ljudi, ovo. Para, hvala puno Antonio Peruč ili Peruc na donaciji, kako god bruda. Au, Stefane, si glup bruda.
opa, do je to. Jesse, jel imam deo riba? Čekaj, kako ona epic beš? Evo je mačka. Jesse, mačko, jebi tebe čačku. Čime? Pa ne znam. Gdje ste ljudi? To je ranking sistem, igra s igračima. Ajde, može da probamo ovo. 18 kuna, pa mame ti ga za 18 kuna nabijem. Treba igram ove gluposti tu da se zelje. Oni mene, aj ljudi da prebijemo ćemo, prebijemo glupi Fortnite, ne da ih nabijem ja tu sad, oni mene nešto. E ljudi, ladno je. E ljudi, ladno je, radi mi klima, pa jel greš ili... Jao, ladi klima, jao, ja sam budala. A ne, stavio sam ovo... Prvi game je lagan, sve plebar, 12 kilova. Kako ja ne mogu da igram bre, hoću da igram, jeli bre, ajde ti mi sredi to. Što ja ne mogu da igram bre? Sram ih bilo. Pleb je pun, pleb svakog prc, smeštaj ti. Jesi glup! O, uj Stefane, ti se droziraš buraz. Čekaj. Bruda je lud. Bruda je, a? Bruda, šta se desilo, ne možeš, ja predlažem se dobi nam. Šta me lik ubija, šta je ovo buraz? Koliko me lik ubija, ali moguće, imam jedan health. A ne može da umere, ne može, ujebate, ostane ti jedan health, šta su uradili ovdje? E, dolaziš na Gamescom, pleje. Sve što smo, dobro, džiri. Džiri si. Lajkajte livestream! Ovdje 500 majca max, šta je to bruka, brat? Uđem u jedan fight, uđem u treći. Mislim, ako me razumete. Gde su? Oje. Lego, bebo! Pike skida 20. Čekaj, lord, 20 više ili... Medim ja oni Fortnite, kurčevi pišu. Dijelo 20 plus damage-a više, ja ne znam koga ovdje... Zeki. Zeki Peggy, drugi. Nizari, mate. Nizari made by Tweet, gdje su misije ljudi, gdje su misije da idem na high kill game-ove. E, braćo, sad ćete vidjeti šta se desi kad ne igrate 3 dana Fortnite. E, meni se ovaj skin iskreno sviđa, ja sam ovo morao da ku... Pa meni se pomeraju sličice u glavi. Pa ovo nije dobro. Pa ja... Pa ovo neće da može. I da valja. A šta beše novo, onaj neki... Prdopucač. Jelena, hvala puno na subscribe-u. Au, ljudi, nisam ja radio ovo drugo, moram se vratiti. Opa, mili, mili. Kak je ovo novi kanal, sine, za streamanje, zašto na main kanalu ili ti na glavnom kanalu ne mogu. Nedim, hvala Sabo. Ej, ljudi, prešli smo Oršu Sabojima, koliko mislim... Koliko znam, ljudi, smo prešli Oršu Sabojima, aj napišite mi, braćo. Ja smo prešli Oršicu Sabojima, jeli, braćo. Rješavaj challenge, ma kakve challenge ne zanimaju me, ne da mi se igram za onaj skin, seksi skin, ali mogu bi da dam nekom da mi igra za te challenge. Pa to je moja beba, pa to je moja ljubav. Nedi, Marko, Nikola, hvala na subscribe-u, hvala puno braću na subscribe-u, dobrodošli na kanal. Još 30 subova, aj brzo subscribeujte se, ono Orša je botovo, 100% subova da ga ne bi prešao. Subscribeujte se braću, izgrmite sub da pređemo. Ono, da mu pišemo po faci ono naš. Da pišemo najboljim youtuberom na celom svetu. Orša squad je hihip. Kako si mi drge, evo ljudi slušajte ovako, pazite vam kažem jednu stvar. Jako sam sjeban ljudi i jako sam u velikom kurcu, morat ću da napravim pauzu. Kao što su Nugato i Baka napravili, jebate, filam to već duže vreme, ali nekako... AAAAH! Jo, da ne radi deploy glider! Stvarno ljudi, morat ću da napravim pauzu, no shit, onako... Umorni sam. Umorni sam, ono... Očajan sam. Ovako. Ujebate, Luksi, Marko, Uroš, Bogdan, Lignje, Ljubica, Heki, Skeleton, Boss, Aca, Olja, David i Bob the Meat, hvala Saboj, smo prešli malo Goršu. Orš Army going down, da li on ima? Njegovi fanovi su, u stvari moji fanovi.
Razumem se. Kide, hvala na sabu. Kad možemo kupimo majice? Majice će biti prvo dostupne na festivalu. Znači, na festivalu će biti dostupne da kupite, ja mislim, prvih 80 majici, ja mislim. Znači, tako ću da odradim to u spiku, zato što nemam najbolji budžet, tako da ono. Vidjet ćemo da odradimo te majčice, prvo sebi, hoću da odradimo ono samo da džiram. Preko Luleta, Lule pljugica, njegov svaki klip je ludnica. A sad ljudi, morat ću da se odmori malo, zato što ljudi, jako sam umoran od svega, ne znam, ne razumete moju situaciju. I svi, i Keva, i... Svi kažu ono buraz, kako si umoran, ono streamuješ buraz, ali ljudi verujte mi nije samo streamao danas. I izgleda ću krenuti da igram za jedan e-sport team, tako da eto. Kaže nema budžet 1000 evra po live-u, ej sine da je 1000 evra po live-u, brate, sad bi bio na kurvama što se kaže. Tako da sabujte se, braćurde! Kako bre dila više ovdje mi, da kito dila, a brate ja sam žedan. I vruće mi je, i ladno mi je. Pozdrav Luksi, na kom festivalu, bit će u Negotinu onaj. A vratit ću da uradim neku saradnju pa da prodajem preko nekih ljudi majicu, tačno da mi uzmu neki mali posto, tako da ono, da radimo da šaljemo majice, braćo moja, da vam šaljemo majice, begi. Tako da ono. Ajde šaljujem skrinu, dobio si po 500 euro, buraz dobijao sam. To se potroši koji spičke, veruj mi, kad budeš uzelo te pare vidjet ćeš koliko se to potroši u sekundi, ni ne osjetiš da potrošio si. Verujte mi ljudi, velike pare se najlakše troši, najteže se male pare troše, verujte mi, znači. Prećeš da potrošiš soma evra za dan nego soma dinara za... What the fuck is that? Na, kako ide? Your defense is terrified, Rike is on fire. Your defense is terrified, Rike is on fire. What the fuck is this? Oh, ne seri tako, joj, ovo je super. DJ Kosta, Cvija, Bakinu, hvala na sabojima, braćo, lajkujte live. E, me ložiš, mili. Hajde, čekaj zonu, mili. Ajde. Znači dođi nekad kod mene u Split, vidjet ćemo, bruda, ima za sve vremena. Tu smo, nismo daleko, tu smo preko puta, što se kaže. Dobijemo ga stand donation sa gone, znajte. Tu pesmu. Bura, bura, bruda, ona kaže da me voli. Ona kaže, dok smo goli. Šala mala. Cool boy, hvala na sabu. Prvi kući imat ćeš sve skinove, meni loži da imam sve skinove. AAAAAU! Pa di si mili? Pa di si drugi, ne zna. Aj, noskop master, prvi kill, prvi noskop, jel može braćo? Jel ide? Ko se to menidžira ovdje po kraju mome? Bez moga znanja. O pa Bibo, ti si tamo! Pa Bibo moja mala, a Biba! A me peku oči, šmrko sam kokain! Jebi ga, odao sam vam tajnu. Nemojte se drogirati. Pa nemoj da ti svršim pa kevi. Pa ajmo u drvo, ajmo u drvo, ajmo malo drvo fight build. Pa bravo, ne mogu ni da bio, pa bravo, umri. A, pukao mi je net 1000%. Ili kima RPG, pa bravo. Blao, blao, blao. Pa poduvaš mi jajcek. Možda nisam igrao 3 dana, ali sam ti se... Ili ste s nama, ili ti kurva mama. Bleo sam sa Lazićem danas, boys. Pa jeli mili, pa ja ne mogu da skočim, pa ja ova igra je super.
Jel si s nama? Jel ti je kurva mama? Prvi bi rekao. Znaš što, bebo? E, tako, ljudski. Nemam ja kurca za ovo da se jebim svem likom. Ovako, Flicker, Agar, hvala na sabu! Hoće moći majice za Hrvatsku, ja mislim da će moći čak, brodari moji. Vidjet ćemo ljudi, za sve ima vremena. To mene džira neko. Lik me ladno džira, boys, jel možete da verujete? Slušite ovako, tata non skopa će da se vrati ko iz Minđe, znate vi mene, znate koje tata igre? Znate koje igra ovu igru dok ste pišali u pelene? Većina. Tako da ono. Ništa specijalno za brata, ono njegovo iz kuka. Pejzi, hvala na sabu, bruder! Bruder moj, krivo mi što su zbacili ono, brate, riploj, ono, majke mi najveća priča, si ne skočiš i odeš lepo. E, kako ovo radi? Po principu kojem? Morat ćete vi to meni lepo da objasnite, da proučimo mi ovaj gun novi. Pošto meni ne idu glavu. Slušajte, lajkujte live stream! Uzmi bolt, ma, heavy je mama. A rekao sam da je heavy sranje, verujte, morate malo da igrate s heavy-em. Znači ljudi, lajkujte live stream do 1K, gleda vas 1600, ono braću, izgrmite taj lajkić. Subscribeujte se također svi novi koji niste, znači pozdrav sve nove subove, Pejzi, Flicker, Agar, Cool Boy. Hvala vam na subovima braćo. Znači pročitat ću ako sam u trenutku fokusiran na igru. Znači čitam sve alertove i sve to. Drugi. Jao, ja sam gurmanc. Žedan sam. Luka, hvala sam inače ovi ljudi prvi game ako niste znali, znači tek sam krenuo da ga pegliram. Samo da znate, samo da znaš, koliko sam jadan. Like the live stream. Braće, šta ste? Mali moj. Pa ti si bebo mrtav ako te vidim, pa mamicu ću da... Pa ne smeš to da radiš, pa bruderu. Pa bruda moj. Pa bruda, nisam smeo ni da ja puknem sad, ali sam pukao jer sam debil. Pa sad ću. O, buras, koliko dugo nisam. Tako? A mogli i onako. Kako ste vi mislili da će ovo da se završi? Ja sam mislio da sam ja mrtav iskreno. Nisam ja toliko dobro igrao. Svaki heal dobiješ HP ili shield. Ko modu bre? Miljan, hvala sabu. Subscribeujte se braćo Miljane, znači Šenom i Luka, hvala sabu brato. Brato. U, imam dve ture. Kurčine ove. Au ljudi, ja sam ja dead, ali streama mi se. I missed you boys. E ljudi, mene još nisu vam banali s besplatnih donacija. Uvijek mi najka bila kaže ne bacite besplatne donacije. Jebote, morat ću ja da pravim novi account. Ja morati da zovem ove malo neki jači ljudi da oni vide šta njima nije u redu. Odakle njima mude da oni mene banuju. Sine da ih pobijem tamo sve. Bravo, pobiješ banali ti. Možda im dudlaš jaje. Nix, hvala sabo. Imao playground do deploy. Ja znam playground. JO! Ne, navikao sam! Jao, ja sam navikao, jao, ne, jao ljudi, ja bi umro sad, ja bi ladno umro. Ja bi skočio i ono, u smrti. Jel si s nama? Jel ti kurva mama? Gazimo ljude koji misle da prljav keš je snaga. Koliko je grmi pesma, buraz. Ja meca. Ne, jao, pa nema da ti glider, pa nema glider, mičko. Pa nema glider, mali. Sine, ja ću da ti budem Spider-Man, trust mi. Jao, kucanje, koliko ja mrzim ovo kucanje u igri.
Ili si s nama, ili ti fulja mama. Aj pičko. Ma bravo, umri Rajki. Ono tvoje skup. Glupi Rajki umire od glupog igrača. Da ne poverujete. 3, 4. Jo, vidio me mali moj mali. Buras, kako me ubijaš ono, aj ubi me! Jo, možda li mogu ga puknem od? Jo. Moram u zonu. Neko je bio tamo sljedeći. Aj mrš kući mali. Bro, ostao sam bez mec. Ali idem po njegove mece suludi jer imam 25 health. I Bruder je mrtav. Šestor ljudi živo, ja ne mece, pa samo meni može se desi. Ili ki ovdje. Naravno, pa naravno one shoti me pampom, pa kako drugačije. Pa kako Bruderu drugačije, dobro prvi game vidi ga pleb, ja ovaj pušku ne zna da drži, pa ovaj brate plebara, pa ovaj PlayStation 4 player, mislim čak. Pa ovaj dečko da sam ja imao meca pa ja bi njega ubio, bravo. Au Brude, ne do skina je ljudi, jel mislite da je do skina? Minato, Alex, Marino, hvala sam ljudi. Hvala si najsamer, će izgraniti ljudi. Opet bi rekao ima link za donacije dole u opisu, ali nema. Rip, free donacije svi u chatu. Propali vrati, nema sad para da živi, razumeš, umro. Dečko umro, dečko je dead, koji skin da koristi. Morat ćete donacije da se uvedu odmah, hitno, bitno. Ili sam prop. Uuu, ajmo Wukonga sine, ta ovoj skin nisam jednako koristi, ihaha. Boga piti. E, ljudi, Boga pitaj, ja nešto moram da uradim. Boga pitaj, ako ja ovo ne uradim, da li ću ja preživjeti noć. Ako ja naperem zube sad. Jer me jede ova gurmanska. Jede mi sve što imam u sebi. Bravo. Stavi kaladon, ti baci ga na pohod, bebo. Bravo, opet baci kaladon! Hoće gledati kako perem zube? Ne bih htjeli. Lajkajte livestream do 1k lajkova, brzo, ej! Znači, fali nam još 150 lajkova, aj brzo svi! Sine, pa iskoči, jao, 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 biba, miksa, hvala sabu. Bravo, brne slušalice. Subscribeujte se, ljudi, fast, lajkujte livestream! Što lajkujte to livestream, Mihajlo? Pavle, hvala na sabu. Ne, stvarno ljudi, lajkujte livestream. Znači, fali nam onako manje od 100 lajkova sad ljudi do 1k, izgrmite, to je sekunda. Znači, znate samo za sekundu da kliknete like i da nastavite da gledate. Znači, uopšte nije teško, verujte bratu. Znači, gdje bi izašli preko mene, pomozite, znači, izdvojite sekundu. Znači, bukvalno. I ljudi, jesu bili dobri oni betting game-ovi kad smo igrali, ja opet ovog ono nalazi. Ovo meni ono point. Trudno ja nekog ispegliram, ubijem boga u njemu, razumeš, bebo. Bacio na pohod, bebo. Dao bi ti sve što nije on, bebo. Evo gradicu bi vratio, na grano radila bi ti njemu, bebo. Hoćeš da pom, uff. Pau.
Smešli bet protiv mene. Ljudi, hoćete da igrate u bet da pobedim Luxa? Da pobedim debi Luxa. Stani se, brat moj Lux. Kaže, Luxa smeš protiv mene. Pa buraz, Lux, nemoj da ti trepujem liče. Ljudi, stvarno hoće Lux da igram protiv njega. U pare. Hoćeš dop? Sine, pomes, ti to mene pitao, hoću ja na dop. Pa pomes, hoćeš ti da ova mlada deca vide da se mi drogiramo? Antonio, hvala sabu, mogli bi da upsat koliko hoće ovaj, u koliko para, jeli, u koliko para mi šalješ ti Lux da igramo? Šta mu delitaš poruku, debilu, knac, bit, sine, ti, brate, kako god jes, ti ovaj, Katalin, ovaj mu brišeš poruku, mom brate Luxu, čekaj. Čekaj da damo moderatora, sine, on klošketu, ad moderator Luxu, Lux se napiši nešto, bruda. I se ada došao da vas poubijem, se ja vidim kako radi ovo ono. Radi po principu. Dobre, dobro. Radi to da ne vidim na oči. Koliko hoćeš? Hajde pa me da... Ne! Oooo, ne server me sejvalo! Lik imao snipe, filo sam snipe. Ajde brate, čopi, hvala sabo, ajde po me da dođe moj Discord, pičko. Ajde po me, cupi mala. Au. Možda bi live ovaj game čak, ako te ne mrzi da čeka. Dođe Discord, evo sad ću. Radila bi ti ja sve. Ludički. Previše lud. Kaže Marajki da... ŠTA?! Cheater. Your 8 i tvoja mama je 8 pa se ne žalim. Juuu, gdje je ovaj pom Discord lija? Pom Discord, Rajki fanovi. Ćao pomes ti moj fan. Ćao pomes ti moj fan. Pomes ti moj fan. Ja mislim da je pom ljudi moj fan. Jesam. Može slika. Jesi ušao u igru na BMC na drž kod metle? Može slika. Može da mi se slikaš kurac. Evo ga Deep Prison Bundle ovaj, vidi ga, imam ga na PC-u. Majke ti! Ko će da mi kupi? Ko će da mi kupi ovo? Ma tebe, ti si nis normalan. Koristit ćeš ga dva puta i uživit. Pa to. Lux take deal, Lux take deal. Evo, čekaj da dam Luxu take deal. Lux, evo ti jedan, tak je de ale. Ajde, dajte mi ga vam. Ljudi, koliko mi je krivo što ne mogu se navikao sam da govorim besplatne donacije. Sad propalo ono, ne mogu ni to da kada. Pa banali su me s besplatnih donacija izgleda. Što? Bonali me odavno već. Luc? Da, Luc pre 10 dana i mene i Shine-u i Yuku. Debo. Zašto? Zašto su glupi ko kurac, aj sprozivamo Luc sad sine da im jebemo Kevu, aj banite me. Čekaj šta? Moj debili bra, jebim Kevu tamo aj sine pobiju. Čekaj me trolaš ili faka? Pa vidi jel izlaze što nikad ne izlaze besplatne donacije. What the fuck? Ovo je samo za Luxa. Čekaj, jel znaš reason ili? Ne, no reason bro, ništa ne odgovaraju ni meni ništa. No reason, sin. Da. Ni sin. Ni sin. Ni sin, nisu ni sin, ali nisu ni... Nemoj me jebat. Isuse Bože, užas. Propeli Rajke, donirite pare za leba odmah sad. Pravimo donation goal za leba, $2 bar. Šalabala, ovako, to je isti raptor pobog. Kakva igrica, trenutno, u kojem je state? WTF. Ladder is now enabled in foot fight playground and disco domination. A ljudi kaca iz back. Watch your step. Mogu misli koliko ljudi nugato je danas ripo. Ja isto za malo. Napravi onak build. I skoči i bum. I ja za malo isto da ripam danas. Ajmo uzmemo fake Black Knight. Jeti drugi ne zrani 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 zrani. Rek daću ti moj loot da ga nabrcaš s parama. Firewolf popušaš mi kurac. Hvala lepo brudom. Jo ispala mi pare. Gledaj sad koliko para, aj pogodite koliko para imam u ruci. Aj pomoć, možda pogodiš.
dinarski. Pa jedno 100 dinara max. E, znaš ti koliko je 100 dinara? Znam, 1 dolar. Ok, lajkujte live stream, ljudi. To je neka ljudi... meni procjena za tebe, ono. Evo, Raptor je odmah pogodio. 20 dinara. Ono moje. Ček da imamo koji skin ću musit neki... Aj, ready bre, aj. Dob spobu. Jel imaš summita? Naravno da imam summita, kako ne bih imao sam. Jebate, summit 1G, ono. Ono, summit kurd G, aj. Donirite pare da kupim leva. Shit, hoćeš? Aj, ti uzmi muškog, ja ću ženskog. Neću još muškog. Ja ću, ajde. I samo, i Blue Knight Shield obavezno. Al stavi, znači, Royal Shield je njegov. Čekaj, Blue Squar, znači, Squar Shield je za muška. Shit, ovo je ako Game of Thrones, čekaj, kaj bi moglo pasati u tom timu? Da stavim duo s tom, duo sa Pomom, dobijem preglede na tebi, ti si popularan, sad svi su te reklamirali, tako da evo sad imam korist od Poma, ljudi, znači sad ga iskorišćam za preglede, svi ste čuli, bro. Ček, ti imaš isto dva ova shielda. Da! Absolutno nema razlike. Ima, zato što leži bolje, Square Shield ti leži bolje na muškom, a ovaj na ženskom, znači imaju oba razlike u veliku, verujem, ja sam mislio da nema razlike, ali ima jako velike razlike, bravo, ništa nisi razumeo u koje pare. Šta bi moglo Game of Thrones? Hasko, a možda... Ne, nisam stavio sub sound, fuck! Dragona sam stavio, Ice Dragona sam stavio! Pum. Oh shit. You remember, oh shit! Oh shit, to je sick. Oh shit. Čekaj, ja ne stajem ludo, jem ko da... Reaper, brate, kao ona njihova. Reaper, imam sekiru. Sekiru, da, imaš njihovu sekiru krvavu, kao... Šta ješ... E, ima Excalibur! Jel imaš Excalibur? Nemam. Šta je to? To ti je ovo, sad ću, uđi na stream. Ja baš imam ono X. Od onog lika. Ako ina 14 dolara od mene. Au, dobro, nice, izvijem. Excalibur, Fortnite set, imam Fortnite set. A, to. Koja je razlika između ta dva shielda? Jedan bolje leži, znači, ovaj leži, pogledaj ovo. Viš kako je malo drugačije, ne leži tako, nije to. Ljudi, ako hoćete dobru seriju Game of Thrones. Definitivno, preporučujem, ono. For all money. Iskreno za sve pare. Blue Knightić. I vidiš te imam. E, Rajki, desi Family, desi Jan, Hasko, Ziggy, Delia, Ismar, Jonki, ja prešao sam, znaš koliko sam prešao u subovima? Ajde ću Reaper, ne mogu jebati, ajde koliko? Znaš koga sam prešao u subovima? Mene. Pogodi. Ne, pogodi. Ora. Da, Oršu sam prešao. No shit. E, poropederisao sam se, obukao sam farmerke, znaš, posle 3 godine sam obukao farmerke, gledaj stream. Obukao sam farmerke, burac, gledaj, ovo. Nisam obukao farmerke od 2015. kad sam bio ono šmekerica, svaki dan šuljica, ono neke žurke, buraz, ono svaki dan mi je bio rođendan, neki novi, tako da ono, braću, haos, pičke, ludilo. A ovaj plače, buraz, video, koji skin imamo? Video. I se daj, ful. Pom, kad ćeš ovdje imaš? Šta? Varno. Pozor tu. Pogledaj, Pom. I se stavit ću Drakaris kad umrem. Pom. To imaš i ti, jel tako? A, te imam ja, da. Pozdrav, brate, pozdrav. Dario. Ajmo, peglamo, bura. Na Haris. Dil. Kako ona kaže? Ono. Za zmajeve. Drakaris. Drakaris i ne razjebo je Jon Snow na kraju, ljudi, eto, odmah. Samo da znate da je jebo. Lopi. Niste čuli. Aj gris. Pa to sam mislio. Subscribe. Gdje si Drki? Gdje si Ivane Drgi? Jebim te ust. Ćafi, Ćafi. Gdje je Ćafi pička? Ćafi pičketina jedna. Pička. Erna, dolazim na Infogamer, ljudi. Idem u... Negotin. Gledaj, pom. Yes. Look at this shit. Jebote. Ono same. Ko zna znači. Shit, daj to. Oh my god. Jebote, ovaj pikač se OP. E, ubit će me. Ovo je pička pobjeg. Ubio te pikač sam, lik. Zabavljaš. Samana mi ostani sad. Dobio sam balone, veruješ. Bro, dead. Dead.
dead, da. Nisam dead. Jeba, to taman sam ćeo napraviti. Drž se, pobjegao sam balonima! A, nisam već, dead. Pegliraju me sve. Baci. NEMA GLIDER! Šta? Nema glider. Šta pravio, nisam vidio. Pa balone, a koje pojenta balona kad nemaš glider? Da, guk si danas ubio. Sad si se ubio. Evo, Orša se javio u chatu. Gdje si fan moj? Orša fan moj. Orša, oh my god. Ne, buraz, ja ne mogu da furam, ja ću da uzem ovo, ne mogu najta ovog blua. Vidiš kako imaju drugačiju poziciju, vidite ovo, vidite kako je malo navešti, gledaj moj stream! A ne, vidi se pomera se vidi kad uđeš u šutu. Već petak, warrior. Zajem ko da se sutra udajem, radit će se... Gdje to Ćofi došao, pleb? Ćofi? Ćofi. Ćofi, pleb. Ćofi, zvao si me, čujem, na šta da te zovem, na kurve, hoćeš na kurve da idemo. Jeli Ćofi na kurve? Jeli Ćofi pičko na kurve? Skam. To je on. Pozdrav svima ljudi, ja sam Ćofi i jedan govna. Bravo, moj brat jede govna. Dark Bombara. Ne znam da li ga imam. Imam ga, imam. Jel imaš ti Dark Bombara? Koga? Ja, Dark Bombara. Da, ali ovo je bolje. Šalim se. 25. Ja ne stajem, ali dojem kad... Uškit, šta? Šta? Nemoj se srat, pa skida se damage. Pa da, vidiš budala glupa. A, kak dobro! Koliko te, ne mogu biti. What the fuck? To se radi, ništa. Igra se Fortnite nakon dugo vremena. Hoćeš kod od Lutza, bebo, moram pravim novi account za Lutz jer sam proponem ni za levo donirajte pare, odmah begi sad. Idemo Ritaro, znači hoću donacije 300 euro danas. Svi hoću da mi donirajte pare, zajivam se malo. Idemo Ritalerove. Dobro sam. Gdje si Sandro brat? A znam da piše bat. Hoće dati modove, e to bi mogu dragi. Ljudi opet gleda brate, gledaj pomijed, 12 uveče, 1500 ljudi skoro. Dobar. Dobar ljudi stream, ali pare ništa sad, samo kad bi imao loot bi zaradio neke pare na stream, sad sam propalica. Hoću, vaćaf, Dani koliko dobar mi, alo pom, kako sik izgleda kad pljuje od vatru. Ko zna, a, sad još jače izgleda. Sad mi, gledaj sada, moram se čekati da pljuje vatru. Jebate, pikek se opirin. Gle, pom! Jesi vidio? Ne mogu. Šti debilu, e. Ne! Pustam ti legend card. Slurpi, nice. Sine, legend card i slurp. Aj, hvala po subscribe. Super, da. Ja ne stajem, ludujem, dok besplatne donacije ne dobijem. Ujdi bre, u tri sine, tamo. Pom, aj kaži, i sam znaš. Pom, i sam znaš da si glupan, glupi i jadni od 200 grama. Treba da ti dojedem Jankara ti kaže i sam znaš da si glup. I sam znaš teleportuje se. Inspektor, ultra mine, ultra rifle, ultra kur... Palac, hvala puno si krajbu. Ljudi, ja sam... Uraka, je dobar rak? Ma, dobar je. Dobar je. No, znaš kaže dobar je. No, dobar. Ljudi, je dobar raka? Do, si na upije. Korleone, hvala sabu sine. Korleone, moj brat. Prosim ću ga baš da trešaju ljudi, malo. Ne, meni je okej, from first day, možda sam ja malo zatupio, ali ono. Jebat, trebam shield. Izvini, ja sam popio slurup, nisam ti ga dao i zašto bi ti ga dao. Baš ovako. Ne. Setio se, evo glik ispro mene, gledaj da bacam bombe. Za 5 grada. Gore. Ovrči Togan. Togan! Lika sam tagao, čuješ pom? Glupanu glupi. Glupanero, glupa bi mrtav jedan. Bravo, bomba me ubi, pedero glupi. Jesi ti to njih kcao? Ili šta si uradio? Ne. Lik! Ga maš. Šta? Who the fuck is that guy? Leđo. Ma daj, what the fuck je ovo, buraz. A, Ruba sa donacijom kaže, buraz, evo čisto sjajem, setio si se, Ruba, ljucam. Konver... A pome, šta se dešava, mislim da treba da promenim ove, pa, ove farmerke su krive za sve. Hvala sinovi, sabovima, moram ja da promenim ovo. Sine, ove farmerke ne mogu da izdržimo njima. Hvala ti, Ruba, na donaciji, setio si se, ono... Pa ne mreš doma biti u jebenim trapericama, ono.
Mislim, možeš, ali... Ready up, mate! What the fuck is up, bitches? What the fucking is bad, jebote, di je ta stranica? Skr. Či pre dobra stranica je bila. Evo ga. To je to. Skr, ćemo naći. Ček, da upalim će. Dagi, 49, ja ovu sezonu onak nisam niš igrao, jebat. Igrao sam, ne znam, onak, 150 gema, ja mislim da imam ukupno, 18, 19. Pozdrav mene. Razumeš, beg i donacije. Drka, o ne, rajke drka zamislite, lajkujte live stream, zato što drkam. Čisto ono, e, znaš koji bi dobar skin išao, išao bi ovaj novi skin, pome slušaj, išao bi ovaj novi skin uz ovaj glider. Koji je novi skin? Pa ovaj, u shopu. Bundle pack. Ne znam ko je u shopu, aha, bundle. Išao bi uz glider. Pa i bi, da, ček. Nemoj da se ja sjetim predita, aj, Ruba, nemoj tu nešto sada glumiš. Jel si upoznao pome uživo, ne, sine. Previše je ružan da ga ne bi ni vidio. Znaš što kog me Blackman osjeća? 150 dolara ako budeš imao 10 kila, ako doniraš 10 dolara prvo onda igram 100%. Što igraš osim Forta? Ja. Ne znam ništa. I ti? Ništa. Ma ja. Igrao sam Battlefield onak tijan dana, ripo hype. Misliš Call of Duty? Call of Duty, što sam rekao, Battlefield. To zato što se vidi. Aj, reci mi kakav ti je to smeće od igrica. Ekstrem su mi ono s avionima, ono s avionima. Bit ćemo, kako ćeš igrati. PewDiePie, Jole, pa kad nemam s kim da igram, naravno da neću da igram. I kad ti nemaš s kim da igraš, naravno da neću. A da. On ima, svetio sam. Brate, 5 hitova s ovim govnetom od pikeksa i priče gubiš pikeksa. Ja sam morao doći to zato što... Ma super. Aj, mrš kući. Nema šanse, ničin, ja neću. Mrš kući, hunting! AAAAAH! Uuuu, sam ga one shoto, buraz! Pome. Ja nestajem, ludujem, kao da se sutra udajem, radit će sve što... Oj, evo ti shield. Glupanu. I uzim i to, peder u jedan. Dom, pom peder, dom. Doma peder sviča. Doma debeli dičar pederski, nadim ga na kurac. Vidi ga! Mali. Debeli dičar u stranu. Pedarčina, svi doma peder. Eto, dago neko. Ija mini. Dago me peder od nekod. Sad ću jedan u jevim kevo, ne brinu. Ti pedala u kuće. Forte Hrvatska, Kikiriki, Fran, hvala na subscribe. Help. What the fuck? Shut your fucking mouth. Možda ga naskopam sad? Ja ne znam šta ga rade. Ja znam, ja ih vidim. U stvari vidim kitu svoju, oni su ovdje, čuješ? Fuck failo. Šta su oni napravili? Šta sam ja napravio, bolje pitanje. Oni ruši. Jedan je minus. Mrtav sam, aj ubi ga, ubi ga. Uuu, da skopa sam ga u glavu! Drži mini, drži mini, drži mini! Di, dropaj, dropaj. Dropa sam! Paj se, tu je. Hilam se. No skopa sam lika. Likovi su iznad, pazi se. Znamo da ima terapija, isto možda upadne neke plebara. Ruši nešto, brother. Ne, to su help, help. Lik ima infinity kill. Who the fuck is on fire? Imaš HP. Imam shield, jedan mini da popijem. A da neko će doći 100%, čuli su govnari. Krister, hvala sabu, subscribe-ite se, braćo.
što volim kad mi ne laguje ni jedna igra, ono sve igram, borac, mogu da streamam. Šoko, ono, ne osjećam stream, razumeš? Mame ti ga spotakne među nogi. Imaš malo metaka sa pump. I imam, sine, koliko hoćeš, dođi vam. Hajde. Pazi, uj, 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 uj. Dođi vam, miran. Dropa. Imam i pump i tak, igram pump tak, taktik. I ja bih volao da ovog. Nemam, nemam. Orša, kako je biti osjećaj kad streamaš za 89 ljudi? Uvaj tjep. Mislim, 1k, pardon, 1089. VTT. I sam znaš, pa moraš da mu kažeš sad. 3, 4, 7. I sam znaš, propali orš. Ček, ti sad ne mreš ko... Lajda se zove. Ne, nemoj da umreš, retarde! Retarde! Neću, daj se čile. Sam testiram. Pa ne, sabo ima. Neću sam, ne. Koji je point opće sada? Pa to je bio hype samo, to će removet, ja mislim. Ne, trebaju vratiti redeploy. Fakat, baloni nemaju poanta. Pa samo da se glajdaš malo, kao i sad ga tu izbaciš iz kurca. Hvala sabojima, pročitat ću posle fajta, idemo da ubijemo ovog prelebova. Pa tu neko biti. Mislio sam, easy a shot of my life. Al doslovno. Peglira, aj noskop. Reši glupana. Malo se zgličalo, onak vidio sam ga da živi na sekundu bio. Da, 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 igra je guč. WTF. Daj mi digel nešto pa. Daj mi SMG. Ne, nisu treba. O šta? Dudla igra, mogu sam da ti stilam, ali nisu. Pa mogu si. Imaš AP, a nemaš, a? Ono, dobro sam plaćen da streamam. Ko tebe plaća da propadaš, šta? Možda te neko plaća da gledaš kako si, kako propadaš, mislim. To bi bilo nice. Ti juri ške si, nijem. Ške juri mene. Donem Kiki, hvala sabu, Butrian, Mika, Panski Krim. Ne možeš balonima glajdat, ne možeš. Kurac je to. Koliko glupa igra. Fakat nema logike. Oh shit, minis. Ne, seri, daj. Pa kupi si, bol me gurat. Daj mi dva! Jedan. Kupi si jebat. Jedan jebem te u dupe. Jedan mi da jebem te u mrš pederu, svi pa pederu. 50 voda, 50 voda. Moj pp ne govori tako, pa šta te plaćaju, pa naravno, hajde, mora te plaćaju da gledaju ljudi kako propadeš. Pomel, ti plaćaš ovoga, vidim ih. Taga, nijedan? Ti. Evo, odmah ispred. Koliko daš, warshit za propadanje? Isu se bože, hitam ono. A daj, ono. Da, ono, faka, dički. Pazi, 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 pazi. Ubu, razlik me jebe. Tu je negdje unutra. Zboksani. Timid. What? KHP. Fuck hell, dude. What the fuck was that? Same minion. Ja sam minion. Pa pošli kurac pa mi, sam znaš da si glup. E, sam znaš Twins, hvala sabu. I sam znaš streamuje mi se. Bro, dva digla koji će mi to kurac. Al sad je no point, stvarno. Šta ovo je balon? Da ba bu, al šta će mi to u životu? U wood horror. Minija, i neću ti dati jedan balon kurac. Hoj jedi govna, ti si majmun. E, evo mini ovdje za mene, karma i za bitch dude. Ceo loot za mene, gleda. Tri minija! Gle loot. Ja sam kao ubio, a bol me kurac. A bol me kurac, ja sam palm i pušim kurac, bol me kurac. Ja sam palm, bol me kurac. Pozdravio te, buži kurac. Pozdravio te ruba i hvala na jednom dolaru. Ruba pederu, puši kurac. Šani se ruba, brat moj. Hvala ti za pomovu donaciju. I sad ne znaš da, ala frajer builda nije normalna, ma ja loot sine. Idem ja da ti iskoristim oba rifta pa da se iznerviraš, pa da ideš peški. Vidi da je zona, ako ti iskoristim dva rifta ti si dead! Ok, sad bi iskoristio dva rifta. Pa zato što mi se nešto može. Oh fuck off dude, fuck off cunt! Imamo novo govno, čuješ, hoćemo da iskoristimo. Ljudi, stavit ću... Pa ovo, idemo na ovaj late drop. Jesi ti fucking cunt. Kaj hoćeš, daj fuck off.
Marš u pičko mater. Pump peder, pump peder svi u chatu, lajkujte live. Kaže da boli taj zez. Kaže da boli me. Ođi kad se dajme. A ne, kc is back, meni se to ne sviđa uopšte, pa bilo mi je redeploy sick, ono, i mogao je svakako te kc, ali ono, sveći se koliko sam bio tužan, sad sam tužan zato što su ugasili. Redeploy je realno sick. Dropno drvo. Pom, karaću tu, karaću te celu noć, karaću te u šupak. Pom, peder si u četvr, ajde! Da, bris, bris, to mi jebate. Renegade Raider! E, znaš da su oni banali Tfue account? Pederu! Pederu, pa me! Unbanili su Tfue account. Ba ti si peder? E si ti peder? Ba ti si peder? Isuse bože, ne mogu jednu riječ reći, dobro. Ba ti si peder, bre. Vidio pom. Hajde uđem u zonu, ti pokažem ja neki pravac. Pom peder. To da hvala sabu. Pom derp, e može i tako. Just famous. E smiješ uradit glitch, a da moraš da umreš, bravo. I sad nemam glider, možda veraš, već sam ono bio fazonu glide, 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 bebo. Blaze, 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 blaze. Uvidi ko mali što luduje. Pa lik ispred mene pome, pa pome jebem te u familiju. De? Pa ded je, bebo. Dobra, ja drži sami na meri, pa ti trebaš. Znači... Biću depresivan ako umrmo dok pleba. Dobro, neš, tu sam ja. Jesi ti smoj kurac, tu lik me trepao već. Šalim se, ne može mene niko da trepa. Ajde. Lik je dead, on ubio samog sebe, mislim. Mrtve, ne mrtve. Di je mrtav je. A uzim iz karna, bit ću ti ga u dupe. Sipam peder u chat. U, 3 skelta, nisam navikao. Svi doma ditcher u chat. Svi debeli doma ditcher, svi debeli doma ditcher za brata. Za dva pala brata, stvarno je pička dome. Imam kempi, imam kempi. U, minis. Imaš možda bandage. Bandage? Bandage. Bandage! Na gore su bili. Likuj su levo, dođu vam pom fast! Where, where, where? Here man. Okej. Tam daleko. Ne, ode, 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 brzo, dođu vamo. Imam posao za tebe, dođu vamo, imam posao za tebe. Ovako. Dobar, daj. Kura, si kada ja radim? Cepi ih tamo sve u pičku, sad cepaj. Viš kako cepa, aaa. Snajpa će me neko. Oh shit! NO SORRY! NO SORRY! NO SORRY! 4 metara. Dude. Laž. Ej se kupaj taj CS burez. Ja sam ovdje vidio. Se bojiš, da. Hitu sam ga opet. U, mame u gospane. A jebam u majku sad u pičku. Ha! Zdro. Ovo je pleb. Aj brzo, brzo plebe. Kako smiješno? Kako smiješno? Pom, ti si neki dički fakat, odakle si? Kaj se dila dički? Ti popušiš meni tuki. Ajde pleb. Ajde pleb, pika. 3, 4, sad. BAM! Uj, tam tak. E, 17 sekunde zone i će umrem ovdje. Dobro. Uuu, nema više glidera. Unok! Uuu, ne seri da je taj bio teamwork! Lajkajte, lajster za taj teamwork, beba. Mogu nos kopat, please, bruda. Evo, za tebe, samo nos. Get fuck off, cunt! Uzet ću ti sav loot, majku, ti jebem. A dobro, jebate, ono, kaj se zrkaš. Fakat mi papuši kurac, pam, ti si gej. Fakat, si pom gej u chatu. 6 ljudi, ja je vinamo mi ovo.
20 dolara za vina, aha. Ne, 300 nego 500, kaj je 300. Pomako vinama doniram mi lik 20 dolara, kako, čuješ ti ovo? Uuu, imam dva ova govneta, za puc. Ja imam jedan. Dakle, 200 šmaca, jebate, imam 400. Spadžiram si, imam 50 šmaca. Bra. Tin fona saba. Bra, bra. Bra, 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 bla, bla, bla. Znaš kim sam bleo danas? Sa Lazićem i sa Ćofijem. I Ćofij ima onu svoju foru. Kaže, Janko, koliko mi je Ladić? On kaže, no, no mi je nani, jaja. Znaš koliko se ja cemam, to mora onda vam kaže. Čekam dađe, no, no mi je nani, jaja. Sine, on kad izglumi to, to ne može ni... Lek. No gore, Skybase! What the fuck je to? To oni brodovi, sine, ono brodovi iz playgrounda došli vam. Kakvi brodovi? Aha. Oh shit! Pazi jebate. E sad možemo li sad, pazi, pazi, nemoj. Tagan. Jedan hitan. Ja sam desno hitao. Aj jebem, ne mogu sam. Ne, drugo. Hitan, mrtav mi se. Gdje je pedo? Bravo. Koko si mrtav? Ima želija. Deset, dođu. I ostaje sam ti ovdje dva taman, dođi tačno na ulazu. Nono mi, nani, jaja! To je pleb, umre se pa dobro. A tu dobro. Loot. Nono mi, nani, jaja. Možemo ga probati ubit sa... Ovim govnima. Da. We should maybe, we should, actually we should maybe do that. Ja nestajem ludujem ko da se sutra udajem. Kakav debil, kako mi... E, povi rade Skybase! E, da, GG. Evo, GG. Aj, puca se sranjim, aj, puca se sranjim. Rifta se, koji doktor! Puci, puci, puci. Di jeba. Hitam. U, snajpa, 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 veže snajpa lik! Pum! Pa boli njega kurac. Pom snajpa će te lik. Neće, pa ne vremen snajpa. Hitan. Kroz njega prošao metu. Nono mi, nani, jaja! Bio onaj drugi, jebate. Viš, ne vremen hitan, jebate. Hitan. Uuu, drugi OG skin! Musketar ovaj. Peglere, peglere, uuhuuu! Uuuu! Ja nestajem, ludujem, ko da ti majku udajem! Ma koji je OG skin ovo govno, ono, pa, ona, deda mraz. Pom, pojaviš mi jaje. To, pom, peglere ih. Ja ne najem ludojem. Što se lanču, brother? Pa, pa, desno, desno, drvo, desno, pom! Drvo, desno! Vidi koje pucam. Viš. Sruši tu to. Zona, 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 zona. Ne, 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 ja ću umrem. Nemam više strana. Ja imam. Nono mi, nani, jaja. Nono mi, jani, 669 link. Ajmo noskop, mora noskop, pomak, ako, a, svi ću ti jebati u šupak ako ne noskopaš ovog zemlji, evo ga. Može noskopom. Ajmo. Al ako si dead, ono nemoj. Ja reloadam, imam heavy. U, ovo je pleb, ovo je pleb, ovo je pleb, ovo je easy noskop. Noskopaj, noskopaj, pleb je, pleb je, pleb je, pleb je! Bloko me. Bloko si me, healaj se ti, ja ću ga noskopom, pleb je. I samo ovako. Šta? Brozor neće da umre. Ubio si ga, pičko mrtva! Kako sam ga ubio, bilo je 10 trepova. The fuck? Bani, Aleksa. Bani, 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 bravo. Uživeo se, ba bravo. Raptor, GG, GG. Yes, I remember, man. E, sad je ovo bilo već lepo. Oh my god. Pom peder svi u chatu. 9 kill, ne, seri. Koliko sam... Doma debil zdiče. Jesam ja tu imao 9 kill. Pomesti to meni kill. Kilo si mi zadnjeg lika! Kilo si mi zadnjeg!
Pederu, za 100, sad će mi doniraš 20 evra, ako mi ne doniraš 20 evra, livam game. Livam te, blokam te, zato što je lik trebao da mi donira 20 evra, kao skama je sad. Aha. Ne, onda mi doniraj 19, razumeš? Ne ti, nego on. Glupanderu glupi. 20... Pum! Da. 20 dana do zone. 20 dana do zone! Do zone. No, no mi, nani, aja! To će bit božićna sezona, jebate. Da, bit će božićna i ja ću da ti donesem... ja ću budem Deda Mraz i ja ću da ti donesem sine poklončiću guzu. Nono mi jari jaja, kokozi jarar, vajava, pom kralj, bro, čmarite se, pomu neće da vam da pare, ne brinite se, tako da ono. Ne morate da mu se čmarite sad tu nešto. Okej, let's go. Let's go i sam vam rekao. Sam vam rekao, mrš kući. Ostali samo dugmići. Pom, smorio sam se, ću ti kažem zašto. Ne. Brate, zato što... ne mogu više da gledam seriju. Jebe ga, ja sam se smorio. No, no mi, jer Pom bogat. Slušaj ovako, Pom je bogat, on ima kurve, on samo, ljudi, Pom vam sela kurve, ako ćete da znate ovo ljudi, slušajte, sad ću da tabujem, čak, ovako, šta Pom radi? Pom, ljudi, radi ovako, on odvede svoje kurve u neke luke tamo i tamo, znate ono, one hangare, i on prodaje svoje kurve tamo, razumete, sad vremena 100 evra jer su najbolje kurve iz celog sveta, razumete, on... Njemu tamo pojebu hiljade i po kurvi, razumete, i on napravi hiljade i po miliona evra, razumete, i tako je on bogat. Tako da ono. Pom, jel tako? Morao si da im priznaš. Zašto si me ekspozio? A jebi ga, brate, znaš, idemo sad, ti znaš da si, brate, počeo priču iz Game of Thronesa, ono, selaš kurve tamo, imaš svoj onaj harem, razumeš? Znači on ima svoj harem i sela kurve. Ali jebi ga, sorry Pom. Bar nisam ditcher, debeli. Da. Danas me opet ditcher, bedre. Aj, zakuni se! Kuna nam se. Au, ali ovo bljuje vatru, ja da čekam sezonu 8, majko moje. Alo, bug, ima si 1 HP. Isto bože, kako dobro. E, čega, pogledao sam cijelu sezonu, cijelu seriju. Ja ću opet da gledam, ja ću morati, a ne mogu opet da gledam. Ja ne mogu, ja jebem, onda ću gledam svaki dan 10 puta isto, ali ne mogu, zato što sve sam pogledao, razumeš, sve razumem. Samo bih želao još, onako. Brate, sjećam se, bio sam sezona 5 i bio sam u gasu, a u buras, ma sezona 7, znaš ti koliko ću ja ovaš da gledam još 50 dana. Ima vremena. 3 dana gotova cijela sezona, cijela serija. Mogu živati u tome, jebate. Ono, ja sam tripo. Ne, da smo, slušaj Pom, da smo gledali 3 epizode dnevno, to bi nam trebalo tipa to ono jako, ali buras, ne možeš kad se nahajpoš kad ja pogledam 20, 30. Ne mreš, ja se kažem, ok, jedan ću jednu, možeš dvije, ono. Evo neko napisao, nono mi, nani, jaja. Ne, mora ti pustim Ćofija kad kaže, slušaj brate, Ćofija kad kaže, nono mi, nani, jaja. Ćofija, brat. Moj, imaš pampo ovdje više nego tvoje keve. E, išta, koliko ima ovih tureta, znači... Ajmo, ajmo svi like, bravo, Ruba, doniraj pomu, bravo. Ruba, doniraj pomu odmah, sine, hoće čujem tamo donaciju pomu. Liks na meni, pleb, ja sam mrtav od pleba. Pa kacaju me, pom, dead sam. Pa pom, ubit će me. Okej. Pa ja sam dead. Nema finish. Pa pom, ne dila damage! Vidi ga, ovaj puca u plafon, ovaj puca u pod, ovaj ne zna ni da puca. Turret, ajmo turretom ubit. Di su, di su, evo čumare se desno, tu, desno odmah, tu rupu, evo ga, vidiš ga. Pa tu se čumari. Dobro, enga se turetom, bro. Ajde, cepimo ga. Tu, tu, evo ga, vidiš ga. Evo ga dole, jesi ga vidio? Levo, levo. No, no mi, adi, ja, desno, desno, lik. Ne, cepi ga u pitu. No, no mi, adi, jaja. Koliko si mrtav? Kruče, pa ne uzeli od lagu. A to je jednostavno stvoreno za avione. Gdje ovaj pleb? Mo samo ga ovaj pleb. U glavu tu. Ovo je malo obzirio, kažem. Predloži seriju, pogledaj Lost in Space obavezno. Mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Vidiš što mi stavlja ove glave.
Aruba sa donacijom kaže evo za Lambo Buras, bar da je 5, 5 je Lambo, a 1 je Porsche, razumeš, hvala na Porscheu. Ovako, Gamers 16, hvala na sabu, šalim se Bruda, hvati puno donacije, zajebam se, ogledam, slušaj, možeš da gledaš Lost in Space, možeš da gledaš Stranger Things, možeš da gledaš koju sam ja seriju gledao. Apuši korac. Uuuu, ali te rešio! Uh, ali te rešio, uh, boogie bomba, sin, umro sam. Ne, šta? Neću im buildat, ja. Ovo je doktor, ja sad ću, bravo, pa me ubi ga, znači laže igra. E, ste isto se... Pa ubio sam se. Didn't stick the landing, ali to nisam dugo vidio. Ako sljedeći kill, ako sljedeći, ako sljedeću budeš imao 10 killova, sad neću ti ni donirat, pa se jeb, ma ne moraš, Buras, svakako, Buras, hvala ti puno na svemu, ono, ne moraš, niko te ne tera, tvoj, your choice, man, your choice. Pa, ma igramo, a igramo 1v1, hoćeš? Ne. A ne, 1v1 u killove. Retarde glupi, ono da se tako ne, učinu. Ne, da mi se... Nja, ja mi se... Nona mi, ani, aja. Opom. Smem da ti pokažem jedan skina da se ne usereš. Drakari. Pom. Isuse bo. Hoćeš da ti pokažem jedan skin i da umreš u sebi. Da onako da te zaboli, da te zaboli, onako jako da te zaboli. Direct link, kako da je ovdje? Pom. Reci. Okej. Okej. Da. Okej. U njega, nju nisam koristio dugo, mogli bi neki Red Knight pičkin zid opalima. Kako da su to skin? Aj $10 za dva, a neću Buras te glupe vaše fore, nono mi jadi jaje i to. Nono mi jadi jaje. Bravo. Pomogli bi da igramo Battlefield 5. To je dobra igrica. Zašto se čujem? Bravo, pustio livestream na svom kanalu, mislim na njegovom. Ja. Ti. Čuo sam se kod tebe, debilo. Ja sam tebe čuo. Ne, ja sam čuo tebe kod sebe kod 3 puta. Ja sam tebe 4 puta čuo, je. Pa ja ste 7 puta, ladi mi jaje. 100, nisam pogledao da 100. Šta? Uuuu! Nona mi nani, nona mi jani jaja, nona mi jani jaja. Toliko gotovo, onak niti. Da, Buras, ništa, samo gotovo, tako smo bili za Lost in Space, tako smo bili, se sjećaš pomi za... Za Stranger, da. A uvijek je to tank. I prvih onako, 10 dana i ono kad skontaš, a, vi fuck, i ono kad bude došlo, ovaj kako se zove, nećemo ni biti hajpani doko, hvala svim donacijama, braćo. Sad ću da... Da sam bar onak počeo gledat tamo Martu. De, bar Martu, sine, i onako da gledam, pa, skoro mjesec dana smo gledali, jesmo gledali skoro mjesec dana, pom. Duša, hvala sam. Pa, ja sam manje. Ti si onak, tijan i pol, 10 dana si gledao 7 sezona. Pa sa, brate, sve, ja sam u jednom danu pogledao 5 sezona, jesi sećaš? Ja sam Terminator, ljudi, ja sam Terminator. Vi ne verujete koji sam ja Terminator. Šta lećemo? Pa, tilted, braje, na muda. Aj, 14 kilo od $20, Buras, prvo doniraj. Aj, Black Ops, jo, hoćemo Black Ops, igra mi se Black Ops. Neću. Drakaris. Ljudi, znate koji bi, na što misli, na što mi se igra igra? Total War, onaj, da lidam army. Napravili su mod za Game of Thrones, ako nisi znao. Da ono, igra po true story, onako, prelaziš igru, imaš sve vojske, ono, praviš sve. Jer piješ kerbiko sa plebom, evo ga. I ljudi, inače, radimo drunk stream 22. Znači, za moj rođendan, ubit ću se od alkohola. Znači, samo da vam najavi brada će da se izubio od alkohola. Znači, bit će nono mi, nani, aja. Pome, jesi mi jedan mi, jesi ti... Nešto je Ruba rekao. Kaže, no life te... A daj koji kurac jebote, pa hito sam ga. Jeste vidjeli onaj shot? E, niste vidjeli. Nije mu ništilalo. Po meni nedostaje stari Fortnite, tebi? Mene pleb ubija na kvan mapa, ne. Pa ajmo igrati sa fanovima. 1v1ove da me jezuju. U materinu, e. Pa maj, reci sam znaš. Es normalan da te rejpuj tu. Kaže Ruba s donacijom. Hvala ti puno još jednom. No life te Roblox, sine. Znači no life i te. Brati, ja mislim da je Roblox bolji trenutno od Fortnite-a. Mislim, ja moram se... Ne, na šta je najbolji u Fortnite-u kad igraš za nešto, Buras? Kad igraš ovako for nothing, ono smori, iskreno. Kad igraš za turnir, fan je. Mislim, kad igraš za pare. Bro, pa ti samo igraš za pare. Gledaj po me, je li te ovaj lik ubio? Ma daj. No, no, mi, nani, jaja.
Pa lik ima Scar, pa bebo, to se ne radi. Ova igrica je taka, bije se. Bullshit, a? If I... Jer te noga bije, te fucking p***a. Znači, ja sam njega ti. To je svima samo nepravo. Glaser, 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 si spreman? E si spreman za Young God? Young Tfue u pokušaju! Pokušaju. I plea. Je! Uj, shit, mislim da je. Šta mali, šta mali, šta mali? Pa mojmo nešto radit. Hajmo se gamblat. Bravo, sve se pa... Ti si umra jebate. Pa to Young God Tfue. Like za palogu, aj radimo nešto, aj radimo nešto, aj radimo nešto. Kaj ćeš radit? Pa ajmo drkat kurac jebote, šta li ti problem? Kaj? Ja obaš i šašev i tako mokre ruke obriše čas. Ja gledam dupe. Znam da nisam prelep, ali da li me žele. Imam 30 kusur, ali da li bi del, ali da li bi del. Sine, pome, ja bih morao tebi da kažem jednu stvar. Može da ti kažem, pome? Pome. Šta bre, totnem ti ga u tote fenjer. Pom, šta radi ovo buda, on... A stavljam si sub sound. Jao, subnem ti ga u tetku, subujte mu se tamo, vidite. Reakcija na 127 dolara donacije. Nema. Neće biti, moj brat. A dobro, debil, glupi. Neće biti, moj brat, koliko je njega volim. Ček, ding, reakcija koju mu donirao neko, 127. Jesi mu donirao 127? Ja. Ki? Ne. Uj, shit. Uđi u store, kupio bi ovaj bundle pack, majke mi jebem te usta. Ček, samo da im. Pa mu bacio donaciju 1 dolar. Ma kaj ti gledaš koji kubore? A njemu rade besplatne da... Ujebote, 10 dolara mu donirali. Kad će meni neko 10 dolara da... Dobro, zašto gledaš Basi, ono? Pa dosadno je, fucking je boring. Vidi, Rela mu opet 10, alo sine, Rela i ja streamujem, opet mu 10 donirali. Sine, ono... Vi meni toliko ste donirali kad sam igrao za pare, pičko amaterina bezobrazna. Vidi, 20, sine. Kupuj, pa kad bi možda imao rubo para, kupio bi. Sve sam poslao na kartici. Šanis. Neću kupati. Možda ako mi neko gifte. Mislim kod za to, ja mislim da može. Hvala, idine na sabu. Bolje kupi 3k V-Bucksa, iskreno burazeru, bolje kupiš 3k V-Bucksa. 127, što je napisao, 127. Dva puta, jota. Ja hoću da me zovu ovaj, ono... Živoin. Čekaj. Daj puši kurac, ono stavio sam ovo. Kaj sad glumi? To... Ja sam najveći fan. Dobro, šta mi radimo sad onako? Čilamo! Slušaj, izazivam te na 1v1, ako vi nam reklamiraš me, ako vinaš doniram ti 50 dolara, slušaj, doniri ti meni prvo 10 dolara da ja budem siguran da ja imam nešto do toga, pa ćemo da igramo, hoćete igram 1v1 protiv vas da vas trepujem? Slušaj, samo slušaj cringe. Kako se prezivaš, Jovane? Krstić. Jovan, neku p***a zbog koga si poželio da budeš pevač. I neku uzor. Saklan si crvna, to je. Čiče. Probudi me kad bude gotovo. Može. E daj, odjebi ona. Slušaj ti je kurac. Slušaj samo ovog malog. Boli me kurac. I ti i ja umiremo. Mjutaću te, još jednu sekundu. Ok, mjutaću.
večna je i nemoguća. Hej, zaradit će na mom bolu noći svirači. Tek kad te vidi sunce će izaći. Samo će svira kraj. I bit ćemo možda stari za neke stvari. Pred nama sine, curi mu blajz iz nosa. Stari za zagrljaj. Sada kaže. Ja sam mislio da te zavolim da otvoriš neku pesmu. Čuš da ne mora, nisam čuo 6 godina ovo. Svi, pošto trovatelju nove pesme, pa i ja čak ne znam. Ja sam mislio neku od onih starijih hitova, sigurno znaš neku. Znam, sam na koji može pomoći. Pa šta znam, Kukavica, na primjer. Ja. Zagrli me, počute, ali... kuda idu Kukavice. Ili se kuzim. Pratit će te moje oči lutalice. Žensko srce nežno poput lastavice. Sam periku da stavi cece. A prođi sa mnom kako ide. Nisam ti ja tako dobra s njom, da te ne bi takla remeno. Pom ne veruje da, pom ne veruje. Hajde da radimo nešto, pom oči ljudi da radimo nešto, 0-0. Dobro, onda ja gasim, idem, ajde. Gde ćeš pederu, šta ćemo da radimo, hajde da radimo nešto. Kaj ćemo da radimo, pa kad neš tu gledaš retardirane klipove. Skride Mato, hvala na sabu, i Aleksandar. To, puštaj mi. Puštim ti ga u međunožje. Marš. Maršam ti ga po sred marš. Rođ mi je, srećan rođen Galaxy Army, da Bog da žive još koji minu, oj, koju godinu, milijone. Sandar Afrika izbacila video za 12.200k pregleda, bravo, moj video ima više pregleda, bravo, ti nemaš pregleda, bravo, ready up, pomaje. Što igra Yuka sa Vukomobom, Burazono, sine, ide nova pesma, Yuka X, Vukomobex, Plobex, ono, Plebex, bravo, VTF. Žensko srce nježno, poput lastavice. Vidio, video ima 86.000 pregleda, VTF. Sine, ja ne znam šta je s mojim kanalom. Gde se gasi, Rajki? Sine, ja se gasim... Kako stavi kondom na mačku? What the fuck? Mauro. Mauro, čmauro. What the fuck? Sine, šta se dešava? Ljudi, kaj se dijela? What? Meni izbacili iz igre izgleda. A ne, evo me. Kome se spravim da te ubijem? Bravo, pokus. Zemljko srce, ne znam, kako se vlastavice. Sada je 14. februar, ovo smo znači, pona moja. Ali pegliraj me, pam. Dorijane, hvala sabu, bebo. Ljudi, jel bi gledali FIFA 19 kad bi snima? Jeli bebe. Fufa 19, gdje ćemo pom? Gdje ćemo, nemam pojma. Ne. Halo, halo. Pa niko što hoćete da gledati. A ba, ćemo morate nešto da gledate. Ja sam FIFA, jedno što sam gledao, toga je onako oni pack opening sa ovim... Da, ja isto Ultimate Team, ja volim FIFA da igram. Ja volim UFC da igram, to mi je najomiljenija igra. UFC peglanje na Sony, kad dođemo ja i drugo da se peglarimo, se ne najče nešto. Koje si godište? Ja sam 2002. Pom je 2007. A doma je 2012. Ja sam ovdje najmlađi. Aj, 12. Čekaj, se rekao da ja sam 2002. Ne, ja sam 2002. Ja sam neko sabaj da testiram nešto. Aj, laži, hoćeš dobiti saboj, aj sabajte se da testiram ja nešto. Aj sabajte se meni, ja hoću da testiram nešto. Mrtvo sam. A puši ga, peder malo. Reši ga. Peder glupi. Svi doma debeli diću ruče. Kako se... Mrš. Koja karma, pogledaj koja karma na stream, majko moja. Čekaj, ti si umro. Kako se... Lik me snajpo, brati, nisam ni ono ja. Kaj si tu? Au, ljudi... Mislim da je dosta za večeras, jeli po me, ili ćemo još, da umirimo, meni se ne igra više, meni se malo spava. Evo ga debeli doma,
Doma debeli dič, da, doma debeli dič u mom chatu, aj svi doma debeli pička debela, debela puširom kurac, šalim se po ITF-e, nešto bi se pravo. Doma debeli dičar. Doma debeli dičar, aj dič mari se tim tvojim tamo fanovima i tvojim igračima, najbolji okret. Vam mislim, aj srbijan chatovima, pizde materine. Idi najbolji okret u 90 na celom Balkanu, okreni ga u tri pičke materine, kod je bitno kako okreneš, bitno da je prčiš sine. Ja, slušaj ovako ljudi da vam kaže jedan Ćale Rajke savjet, slušaj ovako. Nije bitno kako je kreneš, možeš ti da okreneš kako hoćeš. A, rami svana sam. Čuti, nije bitno kako ga okreneš, mislim kako ga okreneš, razumeš. Kako ko, gejevi jebu ove muškarce pa ga okrenu, razumijem, a uglavnom, šta ću kažem, znači, nije bitno kako ga okreneš, ili okreneš, u mom slučaju, ja okrećem ribu, razumiješ, ako ona nema to u sebi da ti sprčiš, razumiješ, ono, džabe okrećeš, možeš ti da okreneš u 69 stepeni, ništa nisi uradio. I džabe ti najbrži okrecine, i kad je riba kurva, ili, razumiješ. Pom, ajmo da, ajmo, idemo da igramo Disco Domination. Hoćeš da farmamo killove, jeli Fom? Ma staj, bol me kurac. Ma bol te kurac, ti... Šta hoćeš, hoćemo food fight, idemo food fight. E, aj šta je food fight, ja neću stvarit. Aj, stavi. Hoću probat puši kurac. Fat six doma, koliko ga si prozivaju sad. Ili ti upare rajke, ili upare predobri smješa si, bravo. Brati, ja sam rekliknuo ready, piše mi neki checki, deki o... update, pomalu ću ti se za nešto. Doma su i tu. Doma i doma. Aha, za rajket. Šta si me muto, metam te na drško, metam, mutam ti ga tetki. Jel to meni nešto mut neko? Ja muto sam ga. Teži se na drko. Svi pompejder u tetu. A vi kako te volaki, ja znam, to uve kažem da bi vidio da se muto pičko mala. Ruba, hvala na donaciji, buraz. Znači čim ga on mutam, on priča, on 100% vremena priča, konstant. Pom, kakvi su mi ovi hamburgeri na glavi? Znači, ja bio tako priča će 100%. Znači, hvala ćeš nemaru, bebe, bo. Ok. Miki, hvala na subscribe-u. Svi pompeder u chatu. Znači, svi pompeder, brate, u chatu, odmah. Znači, hoću da grni taj chat. Ili velik mi skidu hijal, te mrš pederu, sad ću da tubim svojim... Ti si hamburger, neki cheeseburger. Pa metam te na cheeseburger i metam ti u hamburger. E. E, bok. WTF ovaj sajt, WTF, ovo sajt moj. Doma. Volimo te doma, puši kurac, peder si doma, doma, tu. Dobaj, dobaj, dobaj. U, shit, šta je bro, vol. Sine, aaa, da vol, alo! U, sve posvećene, ili oni grade story? Zimski story, čuješ pom? Daj, šta da. Nemoj srate, zimski story. Ja ne stajem, ludujem, ajmo Paradise, idemo. Ja ne stajem, ludujem, dok Paradise prodaje. Šta je ovo, šta li spamaju ove strane? Za 5 sati pada vol, za 5 minuta pada vol. Ja pet slabo se spredi, baš slabo. Miki, hvala sabu, bebo. Okej. Spavaš li mirno, Majo Berović, sine? Kad bi ja dovatio, ne bi spavala ni 2 dana, sine, nego bi... Posle treće krapala. Čekaj, čekaj, čekaj. Šta je kome? Ništa, ništa. Laže pom glupan glup. Mata, ti kad imaš to mata. Pa bravo, imaš ti tvoju kjevu na glavi, pa se ne žalim. Šta mu reći, Rajke? Pa kako to, pa lepo. Jebo te, daj sad. Ljudi, do sad nam je like od a live stream, bebo. A sine, ja dobijem ovaj neki kalašnikov i ovaj neki sprave za pucanje, ovo neko šutiranje u glavu. Jao, ljudi, kad krenem da tryharda moje turnira opet, sine, pa kad... Sine, uzem 5 miliona evra od ove... Fortune pa se obogatim, samo Fortuna mi si nek... Money maker ako me razumete. Pom gej, ha? A Bakin institucija, Maki, Drill Kill i BMW, hvala na sabu. Pozdrav Majo, volimo te, Majo volimo te najviše na svetu, ti si moja žena. I bit ćeš moja žena kad tad, ja ti se kunem. 600 gledaca, pa bura zonu nije džabe 12 uveče, ali hvala što gledate, nije nešto live stream da je bolje live stream. Zato što si 15 minuta gledao nekako sranje. Sine, bukvalno ljudi, ja sam 15 minuta stojio i jeo govne, ono da sam jeo kurac možda bi bilo bolje. Šta misliš po me, iskreno? Pa... Ja mislim da je... Da su sve žene kurve da si naši majke. Po me, ili si s nama, ili ti kurva mama? Kazimo ljude koji imaju...
koji misle da, koji misle da, kaj sad nema pojma. Šta ne mogu da... Sine, ja ću, ja, alo, pom, vidi šta radim, pom! Pom, gledaj stream, nećeš da veruješ! Molim te! Pom, gledaj stream šta radim, sa... Glider i udaram u wall, kao rušim zid. Bukvalno... Gleo! Hajde. Evo ga, evo ga, aaa, kako je sick! I ja ne stajem, ludujem, kao da si... Rajki, ti to vrlo zdom. Sine, koji doma, doma gej, debeli. Šta bi trebao raditi za to znam pa? Treba bi da popušiš kurac domi, što je nemoguće, tako da ono, ne možeš da biš bolj, jer ga doma nema. Uuuu, shut the fuck up! Ček, mi trebamo kao protect ovo pa... Ne, nego mi treba da sačekamo i ono, kao kad pušte ove Nightwalkers-e i one debile i ovi se čekaju samo ono, čekat 5 minuta da se popeglaju, razumeš bebo. Jo, još Rift to go-a. Znaš, ne mogu place-a, šta? I možeš grinder da otvoriš, čuješ će ovako. Ja ne stajem, ludujem, ko da ga sutra blazujem. Pom još minuta, ja mislim, kita mi je krut. Zašto niko ne protekta, jebote? Pa nema šta protekta, ne sere. Pa trebamo tomato mena protekta. Bo, voli me kurac, ima se peglom svojim debilima. Mala ga forka, doma, doma cirkova, doma gej. Rek, koji si level? Još malo, ja sam 67. level, ljudi, 69. level sun. Rip sun. Pompeder, pompeder, pom je jako velik peder, skočio na feder. Drogirao sam se. Ove klinac ili ove drugi, to ti je rajke. Možeš ti on klincu lepo da popušiš kurac i još da ga izmastiš lepo s ruke, opa. Klinac, bravo, klinac, lik ima 10 godina, napisao mi, bravo. Ja sam gej, dobro. Ljudi, ja sam danas malo odrađen, tako da eto. Pa misli ti gej? Pa iskreno, misliš da je doma gej? Mislim, doma boj, doma gej. Ne znam da je debel, to je sigurno. Sorry, to zna i moja keva, ono čaj. I dičar je to isto znam sigurno. Pa to zna i moja tetka. Evo ga, doma, 7 odgovara doma. Doma, kakav još je kad znaš da si dičar, pička si ti smrljivi debeli? Dobro, zebeli, I don't give a fuck, da li si lijepo ili si mršao, ono. To možda se promeni, ali to što si ditcher glupi ne možeš. A što peglaju ove pičke? 17 sekundi, pom, ja ću da se riftam još tu go malo. Jebate, sve su pokosili ovo, da li? Ja ne stajem. Sve takvi trebali, trebali bi onaj... Sam sebi sjeva frajer, bez prnje. Farming simulator. Pada zid. Wall pada. North wall is going down. Oh shit. Over here, znaš koliko ih je? Peglašina! Oh shit, oh shit. Kona mi, ani ja. Ti sam drvo. Fako ih peglašina, gled pleboj, gled pleboj, nije ne vidu me. Dajme aperture, gleda. Ne vidu me, ne vidu me, ne imam padeži u glavu. Mrtav jedan. Jeba. Glupi su, glupi su. Mrtav još jedan. Mrtav još jedan. Sine, ubijam, razbijam. Ne biram eru za pravac i snagu. Vidio glupi, glupi. Sine, ja ubijam se, ja sam i ja im kampam bazu, bruda. Ne, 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 nado mi je jade jaje. Mrtav još jedan. Evo, kratak, farming simulator. Fakaj bude to. Daj rušim tako sa tomata, burgera. Brati, ja radim ovaj cheeseburger ovdje posle. Ma ne ruši, ja ću da farmam killove. Koliko ih ubijem? Ruši tomata. Ma nemoj da rušiš, ja ubijem sve! Ej! OOO NO SKOPO SAM GA! Šta? Na šta im radim, gledaj stream. Sino, morate viš na streamu poslije. Koliko to healtha ima jeba. Koliko to... Opet no skop! Dva no skopa za redom! Dođu ušću u zidu! Koliko sam ga ubio, u visu!
Pom, ubijam, razbijam! Ubi me, jebem god. Ja ne stajem, ludujem, ko da se sutra udajem! Koliko sam najbolji igrač na celom Balkanu? U zidu ga ubijem. U misu. Klipano, sine, klipuj to uči. U zidu, umjesto, u zidu, ja rekao... A kad zabavno jebate. Ovo je prejako, brate, meni je ovo zanimljivo. Ja ću odigramo sad. Ja ne stajem, ludujem, ko da ga sutra blajzujem. I bravo. Što je ditcher, zato što je ditcher, 11 kill u minutu, babura zona moja. U, kreće zona. Pome, pome, kurac mi popušiš. Znao sam da u njemu ti se gušiš. Ali moraš i svoje zdravlje ruši. Šta je ovo, zašto ostane živak je mrtav? Ali što je živ mrtav, on je dead walker. Čuješ, on je onaj night walker. Pome, provješ da je lik ispred tebe upravo. U, jebu me u šupak, u, jebu me u šupak. Uf, pao sam. Ne, ima ovaj stanč, jebate. Kako se nam mrtav tiče? Mrtav jedan. Mrtav almost drugi. Dobro, ovdje umre. Glopetni umre. U, cepio me neko s nogu u glavu. A daj ono, jebote, ne stižim ga pucat. Pa ne mislim pucat, pa mi je brate gej. To nije stvarno, ono, okej. Fakatički, ovo je bilo prekrasno, ali ja sam uvalio nekoj ribi masno. Ali kad sam dao, rekla je da to je bilo, brate, jako masno, masno. Dobila je glasno. Vidi god je ditcher. Ne, dobila je masno, čulo se... glasno dok... dogovorila je jasno. Star brt moj, ono malo se zezam. Ovo je tako što sam došli. Šta? Šta je to ono? Kako je to? Ne, pa da, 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 znam kako je to. To ono dok ga ubiš, on ti onak... onak... Brati, ja ubijam ove ljude, razbijam. A što pegla se tog debila? A zato što trebaš... njega trebaš ubiti. OOOH! OOOH! 131 metara u skoku! U zvijesu, u zidu! POM! 131 metara u zidu! U zidu, POM! Da, da, u zidu. Oj, u visu! Zidu. Pa popušiš mi ga u zidu. Mene ovo puca dosta na kukuric. U ziv su u zidu! A dobro ga povatim, hajpan sam. Mrtav još jedan. Neko mi ga peglirao mi ga neko. Čujem, čujem glasine, čujem, čujem nešto. Bom, ne znam zašto mi smo njim overtakeli ovu far port. Mrtav još jedan, sine, ja imam najviše kilo ovdje. Ti tek 4 kilo, pa štrajiš ti, sine. Neko me peglira, neko me peglira. Dobro, šta? Rajke, kad bi znam kva sam ja, speeda strijeva. E, ne jedi jaja, pa ja, piš me za jaja. Hvala sabo imam braću, dominira brat. Meni se ovo igra, ja ću da igram ovo ljudi do shopa, majke mi. Rajke pleb, rajke plebara. Ne, ja majke mi ovo ću da igram do shopa. A vidi pleba! Jaoj, nisam ni lando, već mi ga je lando ubiti. Bari, aj raptore brude moj, hvala što si bio, ono 18 killova pomoća. Ima da možete me, neću vidjeti. Neću vidjeti. Kako se igra, kako se pobeđi ovo pom? Pa trebamo ubit lika. Aha, 40% mu je stalo, dobro, a koji smo mi? Jedini mod, e, ruba moj, jedini donator. Živ. Šta sam dobar. Uho, izmakao se, maknemo ga. Ovog lika sam ubio. A neka.
Ne srvaj, ste spremni ljudi, are you ready? Kroz nogi. Ja klapujem ove ljudi. Lik me kucnuli ispod sebe, lik! Okej. Ubio sam dobro. Koliko imaš kilova? Pom 7 kilova je 19. A dobro, cijelo ne se rovi. Sine, ja ih snajpujem ono u zidu, ne veruješ. U zidu, novi mim. Zajebavam se te bre, šta si me... Ne, ne zajebavaš se, znam da se ne zajebavaš, jer sam to vidio ono što već par puta. Ajde, plati. Ne čumari se, pom, recimo. Vidi lik u našoj bazi jebe! Pa ti mali više ne jebeš. Gdje sam teba bana ima da rada. Što si jebao, jebao si mali moj. Pored nog, ja volim da snajpujem ovu ljudu u zidu. Ne, vidio sam, čuo sam ga, jeben tim. What? GG. Vinali smo, killali smo im tomatom, bez burgera. Aj opet ovo! Ono, rajkite ovo... Ma ne, da mi se jebi. A nemaj strat! De... Ne, debel doma si učin. Dičar. Dičar. Sutra u 5.40 skoro radi testa, ali evo gledam brate, hvala puno Lord Pederu 1. Bra, Pederu, čmari se, vajte pa, ready. Da, ovo je najveće, na što je ready, molim te pom, ovo je najveće game od ikada, ovo je stvarno prejako pom. Ono, otvoriš one crvene dropove, sve ti daje, znaš? Ja sam kod ome... Prvo, humble, spamo si to onak jedno 10 puta. Kao drugo, to si napisao onako drugih streamera, svaki... Onako te vidim, vidio sam već par puta da sam... Šta je pisao, šta je pisao, šta je pisao? Ma neka srana jebote, ne mreš kupit YouTube sa parama. Ne znam, nekakva srana u tom ti... Šta da kupiš YouTube? Ne YouTube, nego ne mreš kao kupit sabove s parama. Ne možeš kupit sabove s parama, pa ja možeš da kupiš, ako možeš kurve, možeš i sabove, jes glup kokurac, majko moj, kume, jel čuješ ti ovo? Kume, što činiš to, ne valja ti to. A jebate, zašto nismo ti te dobili? North Wall, Buruda, North Wall. Iskar ljudi, ja volim ovu igru. Leon Stokun, Pule, Gavrex, izvinjam se ljudi što sam malo cringe danas, on ovaj pom je debil zbog njega. Tako da eto, meni se ovo stvarno ljudi igra, tako da ja ću da igram. Ćao Ćelavko, čao, volim ti Ćelavi, bravo. Na to dakle, išće, nemam. Pom, šta bi tvoji roditelji rekli? Više, pogledi je, ti nam je ovaj burger. Onak u dasku, jel? Oh shit, to će biti sick. Like last time. Pom, šta su ti rekli roditelji kad su saznali da si peder? Ili ti ga gej, ili ti ga... Čovjek koji ga prima u guz. Ali šta su ti rekli, ili su te tukli, ili te tata vuko za uši i udaro... A šta misliš, šta je rekao tata, domi i mama? Već sam mislio. Kad je skontao da je debeli ditcher, okej da je debel, ništa protiv debelih ljudi, volim debelu braću, imam i debele drugare, onako. Oni su mi tu funny, ali ono, budu biti debel, okej. Imaš make a sebi joke, onako, what's up, fat ass, onako kontaš, ali da budeš... Ditcher, pa to ne moš. Debo možda budeš, debo brat može da bude ono što ne. Hoćeš jeto će battle pa skupit fuk. Ja bih volio da vidim kakav je jedan dan biti debo, da li si usporeniji, da li ti, kako ti kako cirkulišeš, kakav imaš nagon za has i to. Ja jedan više nego debeli ljudi, iskreno ono. Volio bih da vidim kako je njima, majke mi. Ja sam full shield, mili. Ja se sađe, to je Bansije, nije svađe ništa nego debeli doma je peda. Pokazali su grenade launcher i RPG u traileru, a tu nema ovog tog sranja. Pa, čumari se i Epic Games. Redokli ću da sipam kolu ljudi, ali gledajte ovo. Ja mogu ljudi, sam mislite? Pa preda, samo se kako ste glupi. Humble, evo pitat ću te pitanja. Kod koliko streamera si tu poruku napisao? A napiši mi broj. A napiši meni sad da ja tu. Slušajte ljudi, ja nemam ništa protiv debelih ljudi, nikad nisam imao, ono imam prijatelje koji su ono fat, baš. I gori od doma, još sam slikom u deljenju. Meni su takvi ljudi najsmešniji, mislim ima neki koji su nerds, ali smešni su. Razumete? Ali doma je pička. Tako da ono.
doma je gej. Debeli raljki, iskoro mene bi bolio kurac da sam debel. Ako bi mi toliko smetalo, ja bi se istimo i smršao bi. Evo imam, je da sad, Luka je isto ono malo fat. I šta, šta ga boli kurac? Da vidiš poruku. Samo raket. Ma ti znaš pom da ja ne gledam, to me to boli kurac nešto jako. Ma ne, ništa govorim tebi. Ma popušiš mi kurac be, ti si gej, pom peder su učetak. Supreset s karpom! I to legendary. Nije tako lako smrši, pa buras iscima bi se, veruj mi. Ako ti nešto želiš, to ćeš da uradiš. Ako ti hoćeš da smršaš, ti ćeš smršati. Don't worry. You'll done that, man. If you want. Everything is possible. Just do it. Ma da pa ne da mi se još. E, meni se ne da da ti pušim kurac svaki dan pa ti pušim, tako da je to pome, ono, zahvali mi se. Ti znaš šta se ja rekao sad? Isuse bože. Koji ti je lik upravo rekao, pa daj. Kome? Tebi. Šta je rekao, aj, pročitaj. Želiš? Da. E, si sam sekundu. Zanima me. Zašto ti reći? Ja sam delio pa ne dam puno, jebi ga. Šta je rekao je, ako imaš mu da pročitaš? Ma pročitat ću sekundu sam. Lažeš ka pas pičketino jedne. Lažeš ka tri psa. Lažeš ka da si... Halo, kako streamanje u pola jedan? Sine, ne veruješ, ni ja ne veruješ. Vi verujete da ja streamam? Ej, što ću se pročitat? Ajmo te ovo kidar u raspolu, mrtvo ubija. Čekaj, šta? Vodane ćelije. Mutava mala kidar sam, samo melje. Ovako. Ova mutava kidara je džav ugled dok ti duvaš moj kurec. Ukratko. Nisam ni morao ništa da ti kaže. Samo džav uglica. I da mi... Nona mi je jani njaja. Ne, nisam snajper našao. Ja sam našao hunt sa jednim emom, bravo bravo. Fuck man. Fat pom, zamisli debeli pom. Aj, debeli pom, puši mi kondome. Ne moramo ići preko zida, jebaca. Možda snimaš na kanalu, nastavit ću. Goti, samo sam napisao, da da. A ne joj strat jebate, napisao si to više puta. Šta? Ma, rekao sam ti šta. Strano neka i one globuse šta na kraju stavi, to sam se isto sjetio zbog toga. What the fuck? Isto se zbog. Šta je zbog? U, evo ga, evo ga, evo ga. Shit, gold is coming down. U, gold is coming down. Ja snaš. No, no mi, nani, jaja. Imam samo je hunting, bruda. Kako ću ga rokim, kako ću ga rokim. Aj, drop, aj. Koliko ovaj zid je ogroman, aj. Ko moja kjeta, na priliki. Evo sad, no scopom. No scop, 3 i 4 sad. Aj jebate sad. Na ne najem ludo jenko da se sutra... Uuu, neko ga je cepio po sred ugla. Bro, padnu dole. My god, eh. Dobro, ja sam pijel sporan se. Mapa nam je norma. Ja sam, opa. Uvijem im bazu. Bro, spajem, da tako. To ste ja ruba, ja toliko jedan burazi i ništa. Evo mi je počinje, bude boring, ništa se ne dešava, onako ne vidim lik. Koliko pom imaš? Ovo, 4 pome, pa ne sme to tamo. Pa ne mogu ja da nemam kill. Lik ima heavy sniper, poduvaš mi heavy karo. Smrdi mi doma, pa da to zato, mislim se kako je bilo. Zašto više ni... Ne igram Fortnite, zato što ne...
Ne mi onak... Fanko. Aj jeb. Na skop. Masko memory. Toga kako izadnije. Tam ti bolje se i ti me osjećam. Ništa ne no borac, tu sam da se zezamo braće. Glavna je zabava. Ne znam, ne znam, ne znam. Pom, nono mi, nani, jaja. Jebate, kak mi je skinuo toliko helta? U meni li bi skinuo neko 300 helta. Ligu traje, kar ligu bi jel. Reši, rešio sam ga pom, čuješ? Čuješ li me bre, fukaro jedna? Avetinjo. Ne vidi bravo. Mora ga hitom. A sad im ću kurac moj da hitom. Pom gaza. Koliko pom ima sam jedna, ti si sa shieldom pa ja nisam. SBG, ja sam Boris, mi je vas Boris, tako pričam. Evo, evo, lepo. Šta zboli Boris. Ljudi, ja sam... Pomovo je sik. Pom, ne mogu ti ništa, uđeš im u bazu i samo ih peglaš ovako. WTF, WTF. Ne, jebem u majku, dobar je. One is dead. And I'm dead. A da popiješ ovaj big, to te mrzi, ja. Brda. U koliko da šao pa pola sati, ja ne znam da će gold da dolazi iskreno ljudi, ako nije došao 11, tog ono 15 je šta bruda, 15 je, ne mogu da verujem. Sumnjam jebate, misli da će ga ođi ekšao, zašto bi ga ođi, onak sve su sjebali? Da, bukvalno, onako svaki skin će vratit, koji kurac, baš ne znaš. Ne, znaš kako će gold biti vrijedan sljedećeg godina ga vrata, a će fort još biti relevant sljedećeg godina, zamisli. Lik me peglira, pomaj, kara ću ga ušupat, pom, recimo šta da mu radim ako ga ne ubijem. Izda ovo zaslužuje jedan no scope for the boys. Samo doći sljedeći. Pom, ja čuvam 1000 ljudi na sebi. Oh my god. Šta je ovo? Ovo je naš. To nije naš. To je kroz noge prošlo. Ja sam killo jednog, nisam. Daj šta evo jevet. Kako ga ne pogodim? Ček ti ne može ga da ubiješ. Samo kad sledi. Dobro šta evo jevet. Paket ispano. Oj kurac, sam igri. Kad bi me pitali dički, ja ništa ne bih razumio. Neko da landa kod mene.
Ne. E, fakat ne znam kaj se. Ovdje događa. Pa bo me zabavno jebe. Bo me meni nije skorio. Tak hard ti dobrojiš. 3, 4 sad. Ovo je fakat kod etmič sa plebovima. 3, 4. Evo mi hvala da htjel se dobiš malo. Kad ripaš neko. Dobro, znam udvaram na ljudi nikoga, da ću marija se biti na plebovima. Lik na meni, vidi lik na meni, vidi lik na meni. Sve to njega hito. Moda bi reagirati. Oooo, oh, vrat. Opet roka na ovome. Brate, meni, ja sam mrtav umoran, ja ću im spam. Spao sam 2 sata danas. Pom, sad ti imaš 18 kilova, ja 4. Pršo, jesi čest, ako nađem se. Ako bude ovdje snajper, ja pobeđem game. Bravo, kurac. Ona sabot je sam. 2 bigija. Ako bi našao, donam ti 200 ar. Bravo, to je rekla njih 1000 arka, pa ništa. Do sad bi bio 10 milioner. You have to be joking with me right now, alright? Hvala nas izgledajte, drugi. Uuu, ja sam izglazirao. Usta. Ono moj Gucci Ferrari, sine. Ubio sam nekako se zove Gucci Ferrari, sve ti jasno kako mi je tako živio podi, brad. Se kako je dobro da sad. We are dying, we are dying, man. Do you copy that? We are dying. Da li kapiruš? Pa ono moj. Bravo, 2 metka za sniper, ajmo sad na skok. Sad smo trebali zvaka buraz. Ne mogu kasno. To dobro, za kurs. Ne mi da pred. To će li mogu to dobro. Kako je ovo bilo zabavno? Kako je bilo zabavno da tim milijonu nisam umri. Plebeks umire ljudi, dosadno moje. Da, jebo ti dički umre. Hvala kurcu, evo vraćam se pom. Vraćam se pom. Ludnica. Ha, ludnica. U me fakat hajpalo me. Jesu hajpalo me kurac? Nemoj me jeba. Jesu me hajpalo kurac da izbijem sebi oči. Bi nas kopao sad nekako lika, si kaj? Ne može braćo. Skiješ por free, jest, jest. Ruba, sutra ako budem streamo, Boraz, vidit ćeš kakav će hype da bude, nije ti jasno, sine, ima da ubijem stream. Pom, 22 kila pa najveće. Jesi Dora ekstra, hvala puno. Ne. Return to lobby, return to lobby, ništa braćo, ja sam streamo 2 sata, hvala puno što ste bili. Hvala, hvala puno. Ne znam šopa, još 20 minuta, ne mreš. Ne mogu, idite kod Poma, Poma streamuje, tako je reto, čao Karolina, došla si baš na kraj, ja sam mrtav umoran. Ne, ja čisto, dakle, kivo. Ja ne da mi si vidi, moram sam. Tako je reto, ne znam ni šta je sutra, sutra je sreda ili četvrtak, ne znam ni šta je, rekao si da radiš pauzu. Pauzu ću vjerojatno da naprijed nazivu da im ne... Kad nisam umoran streama mi se, kad sam umoran ne streama mi se, jednostavno i kad sam umoran, prvih sat vremena mi je Gucci i posle nije. Ali eto, ba Buraz meni je uvijek hype. A jebi ga Ruba Buraz, prvih sat vremena je bio hype iskreno, posle više ne, tako da hvala puno što ste bili, lajkajte livestream i... Šta je vanilo? I will never lose. To je to. Ajde vidimo se ljudi, ja isto